Pošao. Ajde onda prvo da kažemo čestamo i da pitamo šta kažeš o ovoj utakmici, hoćemo interesovati da gledati sa Španijom. Izvoli. Pa mislim da je bila mnogo teška utakmica, imali mnogo veliku težinu, tako kažem. Odigrali smo 6 mečeva, 6 smo ih dobili, ali znali smo da ako izgubimo ovu da idemo pravo kući, tako da mi smo radili naporno za ovu utakmicu 2 godine, da tako kažem. I prošle godine smo imali 6 utakmica i ove godine sad smo trenirali stvarno vredno i rekli smo da je ta utakmica za ono što smo igrali. Skupili smo se i mislim da smo odigrali meč najbolji do sad, tako da. Polufinale, 2 tima, 6-0, jedan i drugi, bez poraza do sad. Pa, znaš šta što vam kažem, imaju bolje imena, ali ja mislim da imamo mi veće srce, tako da vidjet ćemo šta odlučuju ovoj košarci. Hoćete imati leku za braću Gasol i za njihove centre? Ništa, idemo u Turčiju pa da vidimo. Mislim da nisu navikli oni naše balkanske igre. Mi ćemo dati sve od sebe. Najbitnije je da budemo verovali u sebe i da se ne predajemo do kraja. Ako pobede, svaka im čast, ali mi se nećemo predati do zadnjeg zvuka sirene. Hvala. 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 Bravo. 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 Bravo.